SPS i naprednjaci složili su se da rekonstrukcija vlade treba da bude temeljna. Analitičari su već više puta upozoravali da Ujedinjeni regioni neće izvršiti tu temeljnu rekonstrukciju, jer najverovatnije nemaju koga drugog ni da postave na takva mesta. Ipak, lider ove stranke kaže da su on, Suzana Grubješić i Verica Kalanović radili dobro svoj posao, ali da su spremni da napuste koaliciju ako ostali nisu zadovoljni njihovim radom. Ujedinjeni regioni Srbije neće biti prepreka rekonstrukciji vlade. Predsjedništvo, glavni odbor, ocenjuju rad svakoga od nas na svim nivoima, i ministara, i državnih sekretara, pomoćnika, direktora različitih agencija, uprava, fondova, dakle sve ono što je u ingerenciji ministarstva koje vodimo. Na kraju krajeva, mi ne želimo da radimo u vladi s nekim ko nije zadovoljan našim ministrima. Ukoliko neko nije zadovoljan s našim ministrima, zaista to može javno da kaže, da obrazloži zašto, da pokaže merljivim kriterijima koji ministar je lošiji od koga i koga treba zameniti. I nemamo apsolutno nikakav problem da se svo troje povučemo ukoliko je to potrebno. Ako ima boljih, dobro su došli za Srbiju. Sa druge strane, na pitanje novinara da li postoji mogućnost da Dinkić izađe iz vlade ako ne smeni ministre, Zorana Mihajlović iz Srpske napredne stranke je kratko odgovorila. To je pitanje za gospodina Dinkića, to nije pitanje svakako za mene, ali kao predstavnik Srpske napredne stranke ja mogu da kažem, ako neko neće uopšte da učestvuje u rekonstrukciji, to može da znači svakako i razgovor o nekom koalicijnom sporazumu novom. Ali to je sada stvar na našim liderima koji će sesti razgovarati. Ali moramo se menjati. Ipak nema mnogo opcija za aktuelnu vladu. Ili će biti rekonstrukcija, ili će se menjati koalicijani sporazum, ili će se ići na nove izbore, kažu analitičari. U aktuelnoj vladi ima puno problema, ali prema rečima analitičara, jedan je ključan. To je da je vlada funkcionisala u stvari u ovom periodu od kad je postavljena na jedno ili dve teme. Jedno ili dve, u smislu da je to bila tema Evropska unija i Kosovo. Kosovo kao deo nečega što je trebalo prilagoditi, i onda je cela stvar bila, najvažnije stvari su se koncentrisane oko toga i sve je bilo koncentrisano praktično oko prva dva čoveka vlade, a to su Vučić i Dačić, premijer i prvi potpredsednik, dakle sve se oko njih dvojice vrtelo i oni su tu stvar doterali do nivoa koji je takav da sada više ne mogu njih dvojice da rade. A pitali smo i naše sugrađane šta očekuju od rekonstrukcije vlade Srbije. Ništa posebno, to je ista bagra. Ista bagra, isto će ići dalje, jedan muti više, jedan manje, a jedan drugog neće odavati. Budite ubeđeni. Znate kako je, s obzirom da smo mi još uvijek zemlja kojoj su politički podobne ličnosti na vlasti, iz iste partije sići će jedni, doći će drugi, možda pametniji, možda neobrazovaniji, da ne kažem gluplji. Ne očekujem ništa naročito. Znate, mi smo još uvek narod sa kratkim pamćenjem, jako brzo zaboravljamo sve što nam se desilo. I sad nam je najgore. Očekujem da će malo da budu aktivniji, da malo se više pobrinu zemlji Srbiji, da više vode računa, da malo mladi treba da rade, a ovi stari da im omogući. Iskreno rečeno, ništa. Ništa. Toliko sam razočaran sa svime da više ništa ne očekujem. U politiku niti se mješam, niti se razumem, tako da me ne zanima. Bolje biti neće, verovatno. Nadam se, malo bolje. Sad ne verujem nijednu političku stranci, ali ajde, valjda će krenuti u nekom smeru. S obzirom da, po mom mišljenju, nisu ispunili ono što su obećavali kad su bili izbori, da će sad više bolje raditi vlada, da će mladima obezbediti radna mesta, da će dovesti investitore sa strane, da će manje biti, svaka vlada do sada je imala neku aferu svoju, što meni je užasno smetalo, i nadam se da toga više neće biti, da će doći
konačno pravi ljudi na prava mesta. U narednih nekoliko dana sve stranke vladajuće koalicije još jednom će na glavnim odborima razmotriti rad svojih ministara i funkcionera, a sednica Narodne skupštine na kojoj će poslanici dati poslednju reč o sastavu vlade biće održana najverovatnije 29. i 30. jula. Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljeva, vi gledate emisiju Pres Presek i evo na osnovu priloga pretpostavljate da ćemo večeras ove emisije govoriti o rekonstrukciji vlade, dakle protekla nedelja ili nedelja koja je na izmaku, protekla je baš u razgovorima stranaka koje čine vladajuću koaliciju, razgovorima, pregovorima oko rekonstrukcije vlade, ali evo dok smo gledali prilog, moj gost i vaš gost večeras u ovoj emisiji, postavili smo pitanje ko bi trebalo da daje ocenu o radu aktuelnih ministara u vladi, da li oni sami sebe treba da ocenjuju ili bi tu možda trebao i narod da se pita koliko se narod i građani pitaju o svemu što se dešava u političkom životu Srbije. Ali meni je zaista zadovoljstvo što večeras imam kompetentnog sagovornika za ovu temu, to je profesor, pre svega profesor ustavnog prava, ali i profesor i nekih drugih predmeta na fakultetu u Novom Sadu. Dobroveče, dobrodošli profesor dr. Petar Teofilović. Evo, profesore, tema kojom se ovih dana, u ovim vrelim julskim danima bavimo jeste rekonstrukcija vlade. Ali da se podsetimo šta se dešavalo pre godinu dana. Dakle, ova vlada je formirana 27. jula. Evo, nije prošlo ni godinu dana, a već se govori o nekoj rekonstrukciji vlade. Ako možemo na kratko da se vratimo na tu prošlu godinu, kako je ova vlada formirana? Vlada je formirana, ako posmatramo sam postupak, onako kao što je to i propisano Ustavom i relevantnim propisima, pre svega zakonom o vladi, dakle, onaj postupak kako je i propisan. Predsednik Republike, novo izabrani predsednik, tada je bio Tomislav Nikolić, je Skupštini predložio kandidata, odnosno takozvanog mandatara. Znači, to je osoba koja još nije predsednik vlade, ali ako prođe izbornu proceduru u Skupštini, postaje predsednik vlade. Predsednik vlade dalje osmišljava program te vlade koju namerava da formira i utvrđuje ko će, odnosno on predlaže članove kabineta, odnosno vlade, odnosno ministre, jer članovi vlade su istovremeno i ministri. I potrebno je da se postigne takozvana apsolutna većina u Skupštini, znači predsednik, odnosno kandidat za predsednika vlade, izlaže program, navodi imena i oblasti za koje će pojedini ministri biti odgovorni. Nakon toga Skupština eventualno raspravlja, postavljaju pitanja poslanici i slično i pristupa se glasanju na tome. Apsolutna većina znači da mora da se dobije 50% plus jedan glas od ukupnog broja. Znači, ne od prisutnih, nego od ukupnog broja poslanika. To je konkretno kod nas taj magični broj 126, budući da imamo 250 poslanika u Republičkoj skupštini. Da, ali uobičajeno, profesore, da mandatar bude, da predsednik vlade, da predsednik države, pardon, predlaže za mandatara nekog iz stranke koja ima najveći broj poslanika. Da li je to nekako kao uobičajeno, a ne mora da bude, je li tako, ako ovaj mandatar uspe da obezbedi tu većinu? To zavisi od sistema. Recimo u Engleskoj, odnosno Velikoj Britaniji, znači koliko god vekova oni imali jedan taj dug period demokratskog, ovakvog demokratskog ustrojstva kakvo poznajemo danas, kod njih se vremenom razvilo, iako ni u jednom propisu ne piše da je kraljica formalno dužna da ponudi mandat predsedniku one partije koja je osvojila većinu, najveći broj glasova na izborima. Znači, to nigde ne piše. Ali se tokom više vekova prakse to ustalilo, to se danas naziva jednom ustavnom konvencijom. Znači, jedno praktično nepisano pravilo koje nikom ne pada na pamet da prekrši. Dakle, kraljica će uvek prvo mandat ponuditi predsedniku one partije koja je osvojila većinu i tada u principu, budući da su oni osvojili većinu, obično to i nije problem da ta vlada i bude izabrana, odnosno da bude potvrđena. U našem sistemu je nešto drugačije, naime,
predsednik vlade predlaže, kažem, program, predlaže ministre, odnosno članove vlade, međutim, niko od nas nigde ne piše da on mora da ponudi mandat onom predsedniku ili predstavniku neke stranke koja je osvojila najveći broj glasova. I ako se unazad vratimo na nekoliko izbora, vidjet ćemo da nije uvek mandat dobijao onaj čija je partija osvojila većinu. Najveći broj glasova, znači, kod nas čak i na neformalan način neko takvo pravilo nije bilo postavljeno. Pozivali su se na njega, zato su i predviđene pre toga konsultacije predsednika, znači predsednik Republike, pre nego što predloži Skupštini mandatara, on obavlja konsultacije sa predstavnicima onih stranaka koje su dobile poslanike na tim izborima, koji znači imaju svoje predstavnike u Skupštini. I na osnovu toga on ocenjuje ko je taj koji bi mogao da formira vladu. Imajući u vidu da kod nas izborni sistem je takav da je jako teško zamisliti situaciju da jedna politička partija osvoji takav broj glasova da može samostalno da ima više od 50%, pa i samostalno da formira vladu. Stoga su uvek potrebne koalicije, odnosno više političkih partija, zajedno se udruže i onda oni formiraju vladu na osnovu nekih posebnih dogovora koje postižu. Ali ne mora da znači da je u stanju da formira takvu koaliciju ona stranka koja je osvojila najveći broj. Mi smo recimo imali više puta situaciju da se Srpska radikalna stranka imala najveći broj, osvajala preko 30% glasova, ali nije mogla da formira vladu. Ali niko nije bio voljan sa njima da uđe u koaliciju, tako da oni nisu mogli da obace preko 50% da obezbede. Imali smo i manjinsku vladu, Koštuničinu, drugu vladu koja je imala neku podršku, ali sama ta koalicija koja je na čelu bila... Dobro, i kratko je trajala. Kratko je i trajala, ali čak i takva mogućnost postoji. Da znači pojedina stranka ili njena koalicija nemaju većinu, ali da postoje pojedine stranke druge koje neće sa njima u vladu, ali ih podržavaju dok im to odgovara ili dok smatraju da oni rade kako treba. Da, i sada tog 6. maja prošle godine, kada su završeni parlamentarni, a imali smo i pokrajinski i lokalni, ali pre svega tako parlamentarni izbori, onda je gospodin Ivica Dačić, predsednik Socijalističke partije Srbije, izašao i rekao, još uvek ne znamo ko će biti predsednik države, ali znamo ko će biti premijer ili predsednik vlade, pa ćemo i o tome da li mi imamo premijer ili predsednika vlade. Dakle, evo, gospodin Dačić je već tada znao da će on biti predsednik vlade. Šta se kasnije dešavalo, o tome ćemo govoriti, ali ako možete to da nam objasnite, zbog čega mi tu neprekidno pravimo grešku? Srbija nema premijera, Srbija ima predsednika vlade. Nema, pa eto, kod nas se tako ustale neki termini, onda ih koriste, ne postoji premijer, postoji predsednik vlade. To je i službeni naziv i neformalni naziv, ako hoćete, te funkcije. Znači, Ivica Dačić je predsednik vlade, on nije premijer. Premijer je, recimo, Kamerun u Engleskoj ili pre toga Blair. Oni su premijeri, tako se nazivaju, ili prime minister, prvi ministar. Prvi ministar, da. Što bi otprilike trebalo da znači prvi među jednakima. Predsednik vlade ima nešto drugčiju poziciju u odnosu, u poređenju sa premijerom, a kod nas je parlamentarni sistem i predsednik vlade se zove osoba koja je na čelu vlade. Koristi se termin premijer, da kažem, nisu identične stvari, isto kao što se koriste neki drugi termini, pa za Beograd kažu prestonica, iako tamo niko nije stolovao već nekakaj 100 godina. E sada, ono što je možda bilo, pa ćete vi nama kao profesor objasniti, možda nekima nelogično da sada predsednik vlade bude i ministar unutrašnjih poslova, i onda imamo prvog potpredsednika vlade, gospodina Vučića, koji je potpredsednik vlade zadužen za odbranu, bezbednost i borbu protiv korupcije i kriminala i ministar odbrane. Pa sa onda kako je vreme prolazilo, nekako je gospodin Vučić preuzimao sve više i više nekih obaveza i nekih i odgovornosti, ajde da tako kažemo, na sebe. I opet još jedna stvar, na primjer, gospodin Krkobabić iz one koalicije koja je sa SPS-om
iz PUPS-a, on je potpredsednik vlade i ministar rada, zapošljavanja i socijalne politike, na primjer, u penziji je, penzioner je. Dakle, da li je tu bilo nekih, već na samom početku, kod formiranja ove vlade, da li je tu bilo ipak, ovaj profesore, nekih, aj tako da kažem, nelogičnosti? Nelogičnosti ima utoliko što se kod nas sastav svake vlade do sada donekle razlikovao. I jedino što mi iz toga možemo da očitamo, to je da se vlada formira u takvom sastavu i u tom broju članova, kako trenutno odgovara, jer sam ni Ustav, niti Zakon o vladi ne ograničavaju niti broj ministarstava. Osim ministara koji su na čelu nekog resora, možemo imati i ministre bez portfelja, znači kao što je recimo Sulejman Ugljanin, to su ministri, ali oni nemaju neki resor, odnosno neko ministarstvo kojim upravljaju, njima se obično poveravaju neki dodatni zadaci da koordiniraju neke oblasti, rad više ministarstava, neku drugu oblast koja možda ne zaslužuje i nema po obimu posla potrebe da se formira ministarstvo, ali je važna, takve recimo funkcije, poslovi mogu da se povere potpredsedniku vlade. Koliko je potpredsednika, ne piše u zakonu. Isto ne piše, da. Kaže, može biti jedan ili više. Može imati, znači ne mora imati ni jednog, a može imati jednog, a može i više. Izvinite što vas prekinem, da li postoji negde u nekoj državi da je predsednik vlade ili premijer i ministar? Pa sad pokušavam da se zatim, mi smo imali takvi slučaje i u prethodnoj vladi je tako bio nakon ondašnje rekonstrukcije, ima slučajeva da je predsednik vlade i ministar, ali kažem to sad opet zavisi od konkretnog sistema, a posebno ako govorite o tim takozvanim ministarstvima sile, ni tu ne postoji... Da, predsednik vlade i ministarstvo unutrašnjih poslova, koliko to sad je u nekoj... Strogo formalno posmatrano, to nije u nešto nespojivo. Ali s druge strane, ako su vam predsednici vlade ili podpredsednici vlade sa takvim širokim ovlašćenjima, istovremeno na čelu takvih ministarstva, što ih zovem ministarstva sile, odbrane ili vojske ili policije i slično, pa to već malo vuče ka nekoj vrsti, a da kažemo, nekakvog vojnog ili policijskog režima. Jer ipak i vojska i policija upravo zbog velike moći oružane koju oni raspolažu, to je najveća, najmoćnija oružana sila u ovoj državi, moraju biti pod kontrolom civilnih vlasti, jer bilo kakvo otuđivanje, odnosno stvaranje neke države u državi, praktično vodi nekoj vrsti vojne uprave sve do nekih vojnih diktatura. Do diktatura, upravo sam to htela da kažem. Ali, evo što se sada dešava. Dakle, govori se o toj rekonstrukciji vlade, najverovatnije da će i doći do rekonstrukcije vlade kraja meseca, kako je gospodin Vučić ovih dana i najavio. Ali, opet i tu ima neke nelogičnosti, po mom mišljenju i mišljenju i nekih kolega. Ako neprekidno predstavnici ove vlade govore kako su dobro radili, govore o tome da je ova vlada postigla najviše u poređenju sa nekim bivšim ili prethodnim vladama, zbog čega onda rekonstrukcija? Da li je to političko pitanje? Da li je to problem nefunkcionisanja koalicije? Da li je to opet problem što oni prošle godine nisu to uspeli možda da se dogovore ili što, na primer, prošle godine nije najveća stranka dobila ovih predsjednika vlade. Da. Pa sad, za ovih godina... Mislim, stranka koja osvojila najviše glasova, to sam htela da kažem. Dosta se toga promenilo ovih godinu dana sa stanom, barem ono što pokazuju neka istraživanja javnog mnjenja u pogledu podrške sada najvećoj političkoj partiji, odnosno sa najmoćnije i sa najvećim biračkim telom, Srpska napredna stranka. Da je drugčija situacija bila pre godinu dana, odmah nakon izbora, nije isključeno da bismo mi imali neki drugi sastav i drugu osobu, možda na čelu vlade. Ali u onom kontekstu je zaista izgledalo da je prilično realno bilo upravo ovakvo rešenje kako je bilo da Ivica Dačić kao predsjednik Socijalističke partije Srbije, koja za sebe vezuje još nekoliko drugih manjih stranaka, jer vi kad pogledate, mi u našoj skupštini današnje imamo preko 40 političkih partija. To se ne vidi, jer su mnoge već ušle u okviru koalicija,
ali mi dalje imamo ogroman broj političkih partija u tih 250, raspoređenih među 250 poslanika. U ono vreme je to izgledalo kao jedno sasvim prihvatljivo i možda čak i jedino moguće rešenje, jer Socijalistička partija Srbije je osvojila znatno veći procenat nego u prethodnih 20-a godina. Najviše, da, glasala su godine. Da, prošle godine. Da, postavili ta mogućnost da možete sa Demokratskom strankom naprave ovaj vladu. Jeste, i to je bilo negde u početku započeti, krenulo je u tom pravcu, ali ti pregovori iz određenih razloga, mi ni danas ne znamo sve razloge, ali očigledno je da ti pregovori nisu bili uspešni i relativno brzo se prešlo na one druge pregovore između SNS, Srpske napredne stranke, Socijalističke partije Srbije, URS, odnosno Ujedinjeni regioni Srbije su takođe bili nešto kasnije uključeni, tako da sa te strane, kada pogledate, ova sadašnja vlada ima najkomotniju većinu u poslednjih, recimo, 15 godina. To jeste činjenica, ali opet se vraćam na to, čemu onda rekonstrukcija, ako je ova vlada ipak uspešna, kako tvrde predstavnici aktuelne vlasti, na kraju krajeva i jesu, realno moramo, kada realno sagledamo sve šta se dešavalo u proteklih godinu dana, pregovori oko Kosova i Metohije su nekako krenuli sa mrtve tačke, jer dosta je godina prošlo dok su neki oštri rezovi napravljeni u vezi sa pregovorima oko Kosova i Metohije. Onda je ovo približavanje Evropskoj uniji, da li smo dobili datum ili nismo, ali očigledno da je zeleno svetlo dato ovoj vlasti za početak pregovora. Dakle, čemu onda rekonstrukcija? Opet vas pitam, da li je to problem što nešto ne funkcioniše u toj koaliciji ili da li je to uobičajeno da se nakon godinu dana vrši rekonstrukcija, da dođe do rekonstrukcije? Ne, definitivno nije uobičajeno. Mislim, već ovo što ste vi sami pomenuli ukazuje na jednu protivrečnost. Vlada dobro radi, svi ministri dobro rade, a mi ćemo da je rekonstruišemo, odnosno da je menjamo, još uvek se ne zna koji broj ministara i tako dalje, ali kao bit će nekakve rekonstrukcije. Znači, potpuno su protivrečne informacije. Prema tome, bar jedna od tih nije istinita. Znači, ne možemo govoriti da je vlada dobro radila, generalno vlada kao celina, ako sada treba menjati, pa se govorilo čak i o nekoj suštinskoj, dubinskoj rekonstrukciji koja je obuhvatila ne simbolična dva, tri možda ministra, nego i niz drugih funkcionera, nisu samo članovi vlade bili tu pod lupom, ali kažem, sama ta tvrdnja da vlada dobro radi, a da je treba rekonstruisati, ukazuje na to da bar nešto tu nije tačno. Nije tačno da je vlada dobro radila. Da sada ne ulazimo u pojedinačne slučajeve, jedan deo ovakvih, hajde da kažemo, negde i neutemeljenih možda priča gde vi tvrdite da vlada dobro radi, ali da treba pojedine ministre menjati, nešto od toga možda proizlazi iz toga što zaista ne postoje neki jasno definisani kriterijumi. Sada se pominju neki kriterijumi da treba utvrditi na osnovu čega će se, pa ljudi moji, ne radi se to sada. Mislim, valjda imate neke kriterijume inače kada formirate vladu ili tokom rada vlade. Ocenjuju se službenici, državni funkcioneri, kao što su ministri, slično, državni sekretari, oni ne podležu nekakvom ocenjivanju svog rada, tako da vi ne možete da se uhvatite sad za nešto konkretno, pa da kažete, evo, dve godine uzastopno ovaj ministar dobija ocenu da ne zadovoljava, da loše radi. I to je već automatski, recimo, osnov da se pokrene pitanje da li će on biti razrešen, da se raspravlja o tome u Skupštini, na primer. Ili da se preduzmu neki koraci pa da taj ministar bude zamenjen nekim drugim. E sad, to opet zavisi od sistema kako se to može uraditi. Kod nas predsednik vlade može bilo kog ministra da zameni, ali ne može samostalno. Mora Skupština da prihvati, odnosno da razreši prethodnog i da prihvati, odnosno da izglasa sa istom onom većinom, znači apsolutnom većinom, 126 glasova, novog
Da bi eventualno novi. Da li može da se desi da promenimo i predsjednika vlade, da dobijemo novog predsjednika vlade, međutim gospodin Vučić je danas izjavio da on neće da bude predsjednik vlade bez izbora. Mada je postala i ta neka mogućnost i kada je počeo razgovor o rekonstrukciji vlade, odnosno priča o rekonstrukciji vlade, nekako se možda očekivalo da će baš do te promene doći, da će promeniti možda mesta predsjednik vlade i prvi potpredsjednik vlade. Ali evo, gospodin Vučić je izjavio da on neće bez izbora da bude, ali ta mogućnost postoji. Postoji u Skupština, može da promeni predsjednika vlade. Evo tako. Tačno. S tim da kod nas, kada predsjednik vlade bude zamenjen, tada čitava vlada ponovo ide na rešeto, što bi rekli. Da, ali to nije ono pada vlada. Pa, jeste u neku ruku. Ali kad pada vlada, onda idu izbori. Ne. Vlada može da padne, da bude nova izabrana. I da ne budu izbori. A da ostanu, jer izbori su za Skupštinu, odnosno parlamentarni izbori. Da, da. Ista ova Skupština koja je izabrala prošle godine, odnosno prihvatila predlog da Ivica Dačić bude predsednik vlade i ovi ministri koji su sada da budu ministri, ista ta Skupština može po nekoliko različitih osnova da razreši sadašnjeg predsednika i automatski znači cela vlada pada. To je padanje vlade. Ali bez novih izbora, po istoj praktičnoj proceduri kao što je prethodno izabran, znači opet predsednik predlaže novog mandatara, opet se prolazi... To bi trebalo tako da bude, to bi trebalo tako da bude, ali kod nas ako se tako nešto desi, evo sad ne znamo šta će biti do kraja ovog meseca, ali kada se nešto tako desi u okviru vlade, kada dođe do rekonstrukcije ili do nekih promjena, onda bar smo imali to iskustvo ranije, profesore, da kada padne vlada, onda idemo na izbore, čak poslednje, sećamo se da je upravo malo pre spomenuti gospodin Koštunica podneo ostavku zbog toga što ta vlada nije funkcionisala i raspisani su izbori. Jeste, ali kažem, to nije nužan korak. Ne, nije nužan, ali šta mislite, šta će se sada dešavati? Da li će uspeti gospodin Dačić i moramo reći gospodin Vučić koji je vrlo bitan u funkcionisanju ove vlade, da li će oni uspeti da nađu neki dogovor, da pronađu neki dogovor i rešenje da ova vlada i rekonstruisana nastavi da radi onako dobro kako su tvrdili da su dobro radili do sada. Ja mislim da su moguće oba ishoda, još uvek. Još uvek se to ne zna i vi kažete do kraja meseca, ja sam možda i skeptičan da će se do kraja meseca sve to definitivno znati i rešiti. Ne bi me iznenadilo da se to produži još i u avgust i ovaj drugi letnji vreli mesec. Tako da to bukvalno sada zavisi od nekog internog odnosa snaga i nekih odnosa koje su do sada razvili, pa ne samo Aleksandar Vučić kao prvi potpredsjednik vlade, Ivica Dačić kao predsjednik vlade, nego i te dve političke partije koje sarađuju na različitim nivoima, ali mislim da će tu sada zavisiti od ocene najjače političke partije, znači Srpske napredne stranke, od njihove ocene šta im se više isplati. Istraživanja pokazuju da bi Srpska napredna stranka na nekim izborima koje bi se sada održali u neko dogledno vreme, da bi osvojili čak i veći broj glasova. Možda i tu apsolutnu većinu o kojoj ste malo pre govorili da sami formiraju vladu, tako neka istraživanja pokazuju da... Ali opet neki analitičari govore da ti izbori možda nikako ne bi bili dobri da se raspišu izbori u ovom momentu upravo zbog ovih pregovora sa Evropskom unijom i rešavanja problema Kosova i Metohije. Ali ovo mi smo i pitali naše sugrađane u anketi šta ćemo mi dobiti, šta će građani Srbije dobiti nakon ove rekonstrukcije vlade, da li će nama biti bolje. Dakle, da li ova rekonstrukcija vlade zbog političkih stranaka koje čine vladu Srbije, Republike Srbije, ili se tu ipak razmišlja o građanima Srbije? Profesor, moram tako da vas pitam, da bih hvala da mogu da dobijem nekog od ovih aktuelnih političara, da mi oni odgovore zbog čega rekonstrukcija, jer to zato da nama bude bolje,
da Srbija krene, jeste i Kosovo i Evropska unija i problem korupcije i kriminala, ali mislim da ipak ono što najviše muči građane Srbije u ovom momentu, kako preživeti sve ovo. Naravno. I ja bih voleo da je to zaista pravi razlog i da se o tome vodi računa kada, ako eventualno dođe do rekonstrukcije, odnosno do smene nekih ministara, dovođenja nekih drugih, da se mnogo više pažnje obrati na to koga dovodite na neko ministarsko mesto. Ali prilično sam negde skeptičan, jer da je to bio primarni neki interes, pa onda ne bi dosta ovih sadašnjih ministara, mislim, ne bi sad bili u vladi, oni koji su pre godinu dana prošli. A isto važi i za prethodnu, i za bilo koju prethodnu vladu. Jer tu je uvek u ovom našem partokratskom sistemu, gde je zapravo prava vlast u rukama političkih partija i gde se, bukvalno do nedavno, su se stvari odvijale u paralelnim nekim centrima moći, tamo su odluke donošene, institucije poput Skupštine, vlade, pa i pravosuđa, nažalost, su samo korišćene kao nekakva, eto, maska, neka Potemkinova sela, da, eto, imamo mi institucije koje funkcionišu, ali u stvari nisu te institucije do dan danas nisu ojačale, niti ostvarivale one funkcije koje su se od njih očekivale. Tako da kad kažete ovo, ja bih zaista voleo da to bude primarni motiv ili barem jedan od motiva da se vodi računa i o tome da dovedete kompetentne ljude koji imaju neke ideje, koji će možda biti u stanju da promene. Mi imamo jedan okoštali sistem i politički i institucionalni koji bitno nije promenjen ni od 2000. godine. Znači, vi i dalje u postojeće u to Potemkinovo selo i dalje pokušavate da naseljavate nekoga u nešto što čega zapravo nema, kao ta Potemkinova sela, tako da nisam siguran da će na kraju taj motiv prevladati. Mislim da će opet ključno biti dogovor između pojedinih, odnosno između glavnih tih političkih partija, a konkretne ličnosti koje će biti, čini mi se da tu dosta utiče i položaj, odnosno neki uticaj koji neko u sopstvenoj partiji ima, pa na kraju taj neko bude, malte ne, rezervisan za nekoga ministra, bez obzira na to što možda baš i nije pokazao ove neke rezultate. Da, evo čuli smo u prilogu pre nego što smo započeli ovaj razgovor, gde je gospodin Dinkić rekao da oni ne traže ništa, a nude sve, ali imamo sada profesore i predstavnike nekih opozicionih stranaka unutar Skupštine koji se nude sada Srpskoj naprednoj stranci i dosta se ovih dana govorilo o tome da možda postoji mogućnost da se možda i neke druge stranke pojave u ovoj sada rekonstruisanoj vladi. Da. Pa već sam pre par minuta pomenuo da ova vlada zaista ima do sada najkomotniju većinu. Oni mogu da se odreknu jedne partije koja je trenutno u koaliciji, pa možda čak i dve, a da njima taj neki minimum potreba 126 poslanika, da ne bude ugrožen. S druge strane, vlast je slatka. Neko je video možda priliku, sada se pristupa nekoj rekonstrukciji vlade, možda će da, što kažu... I nekim možda problemima u funkcionisanju ove koalicije, pa hajte da mi tu možda na neka mala vrata uđemo i da postanemo deo vlasti i da dobijemo deo kolača. Da, ali kažem, to se u suštini uvek, ili takav neki način razmišljanja se svodi praktično opet na ono što ste malo prepitali, odnosno na to u čijem je to interesu, pa u interesu određenih političkih partija, ali tačnije nekih, ajde, vrhova tih političkih partija, nekih rukovodstava i pojedinih funkcionera u tim političkim partijama. Da se dobije neko ministarstvo. Jeste. Da. Koliko još ima, evo sad baš kad sam spomenula da se dobije neko ministarstvo, imali smo u nekim ranijim vladama da se stvarno ta ministarstva delila kao neki feudi. Koliko mislite da je to još ostalo ili da li se vidi neka razlika sada u ovoj vladi? Da ima te zloupotrebe da kada stranka neka dobije na upravljanje neko ministarstvo da je zaista doživljava kao svoj neki feud? Pa ne mogu baš da kažem da je kao što je bilo
pre toga, u prethodnim vladama, tamo je to bilo vrlo očigledno da ko drži, ne znam, ministarstva sile, ko će financije, ekonomska privreda i tako dalje, postojala neka podela koja je bila očigledno nešto po partijskoj nekoj liniji forsirana. To je opet dovelo i do toga da pojedini ministarstva, da ne samo da su izgubili na nekom ugledu i značaju, nego da je stanje dramatično se pogoršalo u proteklih 10-12 godina, recimo u oblasti zdravstva, u oblasti prosvete, da ne pričamo o nekim drugim, privreda, ekonomija i tako dalje. Znači, mi imamo ozbiljne probleme na koje se treba baciti, koje treba jednom početi rešavati, ali oni se ne rešavaju, prenose se, stalno ulaze u nove vlade, samo otkrivate nešto još dublje i gore nego što je bilo u prethodnom periodu. Prenosi se i nekako se možda dosta pažnje posvećuje tome da se namire koalicioni partneri. Koliko se ja sećam, mislim da je možda jedino vlada pokojnog Zorana Đinđića imala ministarstva koja nisu bila čisto jednostranačka, nego je u tim ministarstvama su bili predstavnici više stranaka. Jest. Da, mislim da je tako bilo, da posle toga baš i nismo imali takav primjer, da uglavnom ako jedna stranka dobije na upravljanje ministarstvo, da su uglavnom tamo ljudi samo iz jedne stranke. Jeste, tamo su bili, budući da je tadašnji DOS se sastoji od 18 partija, uveden jedan princip koji u neku ruku možda predstavlja jednu vrstu kontrole. Znači, ako je ministar ili, ne znam, pokrajinski sekretar na pokrajinskom nivou, ako je iz jedne partije, onda će njegov državni sekretar ili neki pomoćnik, zamenik, znači neki drugi ljudi koji takođe mogu da utiču na donošenje odluka biti iz neke druge ili čak i više drugih partija. I to je u neku ruku i neki korektivni mehanizam, znači da ne ispadne da jedna partija strogo sprovodi isključivo svoju neku liniju, imate ipak predstavnike drugih partija koji tu nešto mogu da uoče, da nešto da se možda eventualno preduzme povodom toga. Dok je kasnije se sve više išlo ka tome da, baš to što kažete, ta neka feudalizacija, znači praktično jedno ministarstvo, ministarstvo te i te političke partije, bude tu i onda tu drugih, postoji više nekih mogućnosti za zloupotrebu. Naravno. Tako. Da, ali zanimljive su izjave nekih predstavnika političkog života. Evo, bivši predsednik Republike Srbije, gospodin Tadić, je rekao da njemu ova rekonstrukcija vlade liči na špansku seriju, ali da je bilo ranije dosta sličnosti sa španskim serijama, bar je ovako i samokritičan gospodin Tadić bio u toj svojoj izjavi, ali je zanimljiva izjava Vesne Pešić u vezi sa rekonstrukcijom vlade. Ona je izjavila da Srpska napredna stranka ovom rekonstrukcijom pokušava da neformalnim putem, mobingom, natera koalicione partnere da sami u strahu od ucena i tabloidnog uništavanja odustanu od dogovorene podele vlasti kada je koalicija stvarana. Vučić ide istim putem kao Tadić, tvrdi ona. Dakle, prilično oštra izjava gospođe Vesna Pešić, koja je dosta pozitivne kritike davala u prethodnim mesecima o radi vlade. Jeste. I gospodina Vučića. Da, možda samo da pomenemo, pošto je gospođa Pešić pomenula mobing za eventualno naše gledalce koji možda ne znaju šta to znači, to je neko zlostavljanje, maltretiranje na radnom mestu. Da. Pa sad, ja zaista ne znam šta se događa u ministarstvima, pretpostavljam da je gospođa Pešić nešto tako rekla na osnovu nekih informacija koje su njoj dostupne možda, koje ja nemam. Što se tabloidizacije tiče, pa ni to nije ništa novo. Da, toga imamo dosta. To je praktično naš usud već više od decenije. To je možda, kažem, ne mogu da dam komentar u celini izjave gospođe Pešić. Da li se ucene strahovi, šta je sada tu, ko se čega boji? Pa sad iz ovoga... Koga tu može da ucenjuje? Indirektno, vi možete iz ovoga da zaključite da jedni poseduju neke informacije o drugima za, hajde da kažemo, neka nečasna ili možda čak i nezakonita dela i pretpostavljam da je to nešto što se možda
koristi u tim nekim međusobnim razgovorima, pregovorima ili kako god da ih nazovemo, koji možda i više liče na ucenu nego na pregovore, odnosno na dogovaranje. Ali zaista ne mogu da tvrdim, jer ja ne znam da li se tako događa, jedino ovako, tako nešto bi proizlazilo iz ove izjave koju dala gospođa Pešić, znači da tu imate pokušaj jedan da se na neformalan način možda bez zvaničnih izbora, bez zvanične rekonstrukcije, da se pojedinci nateraju da sami možda podnesu ostavke da bi neko drugi došao. Ali ni to nije neuobičajeno da se na ministra pojedinog ili više njih, da se vrši pritisak da sam podnese ostavku, da se ne bi eventualno pokretao postupak razrešenja. Tako da, eto, toliko bih ja o toj izjavi, kažem, nemam konkretnije informacije, mada ne bi me iznenadilo, to je bilo kod nas praksa, eto, da tako kažemo. Da, da. I sada, ono što smo negde na početku i rekli, ako bi napravili neku analizu rada ove vlade, dakle, oni sami tvrde da su uspešna vlada, da su mnogo toga za nepuni godinu dana uspeli da urade. I sada, ako mi možemo, pošto ostalo još malo vremena, a uključit ćemo i gledaoce, da kažemo, da li možemo da kažemo da jeste uspeh ove vlade, što je ipak dovela Srbiju bar do tog zelenog svetla? Sad, da li smo dobili datum? Nismo ga, zvanično nije. Sad, da li je 14. januar ili je, ne znam, 31. decembar, još ne znamo, ali jeste to zeleno svetlo izgleda upaljeno za početak pregovora. Da li je to uspeh ove vlade? Ja lično to tako doživljavam, tako vidim kao jedan uspeh, jer to je nešto što Srbija pokušava, eto, praktično od 2000. godine zvanično. A i ranije možda bilo tu i tamo nekih ideja i slično, ali to nije bila zvanična politika. Tako da to svakako jeste uspeh da je doveden do kraja jedan proces. Nije to samo dobijanje datuma, nego sve ono što se dešavalo oko Kosova i oko trenutnog statusa i Kosova u Srbiji ili Kosova izvan Srbije i Srba, odnosno srpskog i, ajde da kažemo, nealbanskog stanovništva uopšte na teritoriji Kosova i Metohije. Znači, to jeste veliki uspeh da je nešto zaokruženo. Mi još uvek nemamo datum. Zvanično, da, nismo dobili koji je to dan kada će, kao što je, na primjer, Hrvatska dobila ili Crna Gora, da. Ali sad, ono što drugi tvrde, dakle, neki govore da jeste ovo veliki uspeh ove vlade, koja je ipak nastavila tamo gde su možda neke prethodne vlade započele i nešto uradile u vezi sa pregovorima oko ulaska Srbije u Evropsku uniju, ali opet neki tvrde da je ova vlada izdala Kosovo i da je predala Kosovo. Pa sad imate različite, tu priču o izdaji slušamo već četvrt veka ovde, ta podela na patriote i izdajnike, a onda kad vidite ko se izdaje za patriotu, onda pomislite šta je sad to. Ako je to patriota, pa posle nekoliko godina završava u zatvoru zbog pljački i tako dalje. Tako da, kažem, i sada ta priča o nekim izdajama i tako dalje se stalno kod nas provlači. Ja mislim da je takva reakcija jednog dela javnosti i određenih krugova u Srbiji bila sasvim očekivana. Kogod da je potpisao, bio bi tako nazivan i tako kvalifikovan. A da li bi ipak, profesor, bila drugačija reakcija, na primjer, da je to uradio Boris Tadić i vlada Mirka Cvetkovića? Pa mislim da bi bilo mnogo žešća reakcija. Da bi bila drugačija reakcija. Mislim da bi bila žešća. Ja sad zaista mogu samo da nagađam. Da pretpostavljamo da li bi bila drugačija reakcija. Ali opet kada imate kontekst u kojem, sadašnji kontekst, je nešto što ipak izgleda omogućava pravljenje nekih većih koraka nego što je to bilo moguće prethodnoj vladi, pa i većem broju prethodnih vlada. Da li možda prethodne vlade nisu imali dovoljno hrabrosti da taj vruć krompir ili već da progutaju žabu ili već koji su se sve ti neki termini koristili
Hrabrost je tu takođe vrlo bitna. Mislim da je malo ko očekivao da će ova vlada, upravo pre svega ova vlada, Ivica Dačić i Aleksandar Vučić, ljudi za koje neki dan danas opravdano napomenju da su mi prvo 20 godina kočili te procese, pa su onda... I imali drugačije stavove u vezi sa Evropskom unijom i Kosovom i Metohijom. Ali evo da uključimo gledalce, poštovani gledalci, možda da se uključite, broj telefona 021-522-733, jer imamo nekoga na vezi već. Jer imamo na vezi nekoga. Dobro večer. Dobro večer. Pozdrav iz Davnog Sela za najbolju televiziju. Hvala vam. Najsimpatičniju voditelju i poštovanog profesora. Pogledajte situaciju. Vučić, predsjednik stranke, potpredsjednik vlade i ministar vojske. Dačić, predsjednik SPS-a, predsjednik vlade i ministar policije. A 15% glasova ima ministar vlade, mimo pameti. Ali to je nebitno. Druga stvar, predsjednik vlade treba da nazire rad ministara i ništa drugo da ne radi u ovoj državi. Kaže, rade institucije. Kakve institucije kad taj tužilac ne smije da mrdne od nekoga dok nije rekao? Potvrđuje se pravilo iz ovoga što sam malo prije rekao, bolje gram vlasti nego kila pameti. Koga god da promijene, doveše poslušnike, ne vole pametne ljude, bojim se, nisam pristalica Srpske napredne stranke, ali ova žena ministarka energetike, da smo čani svi ministri takvi, i te ljude pustiti, pa mi smo za godinu dana izašli iz krize, oni nama pričaju kako je dobro ovo, kako ono, ja ne osjetim ništa, ja znam šta je inflacija, znam da me kradu, naša građanska svijest je na nuli. Molio bi profesora i ljude koji mogu, koji nešto znaju, ja sam običan čovjek, običan smrtnik, moj glas ne može nigdje da se čuje izuzev na ovoj vašoj televiziji. Ali ljudi, javno mijenje nam je na toliko niskom minimumu, da oni nas i da tuku, mi bi rekli, nemojte samo nas tući prije ili posle podne. Onda što se tiče sastava vlade, kaže poštovanje volje građana. Ako prvi na listi ima 26, drugi 30, to ne donesu zakon, ima većinu 56%. I ako žele još nekoga da uzmu, to je poštovanje volje građana, a ne da mi Mlađan Dinkić sa 1-2-5% koliko nakrpi pa mi vodi financije, gdje su pare sa Kipra, evo sad će se. Ajmo da vidimo, ajde pokrenite akciju javnog mijenja, gdje su pare sa Kipra, ko nije dao da se vrati. Dobro, dobro. Ni milion stvari, ne želi vam uzmati vrijeme. Zahvaljujem se na uslugu, želim vam svako dobro. Hvala vama što nas gledate redovno u Ravnom selu. Evo, naš verni gledalac nije imao pitanja, uglavnom to bili komentari, ali evo i pohvale za ministarku koja je zaista vrlo energična i koja je uvek spremna da onako konstruktivno kritikuje. Možda samo, eto, ovo što je gospodin sada rekao, pa to je, nažalost, vrlo rašireno mišljenje među građanstvom u Srbiji, da šta god se tamo dešavalo na vrhu, da to ništa se ne odražava pozitivno na njih i zaista, kažem, čitav je sistem takav da vi imate jedan otuđeni, manje više otuđen centar moći, te neke institucije kojima se bukvalno s polja praktično upravlja, a milioni ljudi, građana, nemaju baš nikakvog ni uticaja, niti vide bilo kakve koristi od svega toga što se tamo događa. Mi dalje čekamo onaj bolji život koji su nam obećavali, a malo da se našali, mi imamo ga samo kao reprizu na RTS-u, taj bolji život, nikako da krenemo u taj bolji život. Ali evo, profesore, sa vama sam više puta govorila o Ustavu, kada ste ga ostavili ranije u ovim emisijama. Dakle, priča u vezi sa Kosovom i Metohijom će verovatno uskoro biti završena ili trebalo bi da bude završena pre nego što se dobije taj datum izvanično. Ali onda se postave zaista i pitanje Ustava. Da li onda ovaj Ustav može da opstane ovakav kakav je sa tom preambulom koja je u vezi sa Kosovom i Metohijom? Sada pitanje kako vi tu preambulu doživljavate, odnosno kakav je stav neke i teorije i zvanični stav prema preambuli kao delu Ustava. Postoje u pravnoj teoriji, postoje neka izričita mišljenja da preambula je samo jedan uvod u Ustav, to je više jedna ceremonijalna izjava, jedna onako deklaracija i slično, ali da sama preambula nema obavezujuću snagu.
dok samo tekst Ustava je ono što obavezuje i stvara određena pravila. Imate, međutim, jedno drugo shvatanje da u slučaju da se u samoj preambuli nešto izričito, a kod nas je recimo Kosovo izričito navedeno kao deo Kosova i Metohije, kao deo Republike Srbije, da ako postoji neka takva jasna, direktna tvrdnja o nečemu, da onda i ta preambula obavezuje. Praksa zemalja se razlikuje od jedne do druge. Vi danas imate, recimo, francuski ustav koji između ostalog ima i preambulu koja je obavezujuća i u koju ulazi i nekadašnja deklaracija o pravima čovjeka izgrađena iz 18. veka, koja je kroz preambulu takođe učinjena sastavnim delom ustava Francuske. Kod nas, kažem, način kako je ta preambula formulisana proizlazi da ona jeste obavezujuća, jer ne možete zanemariti ono što tu piše, to je nešto što je tako formulisano da Kosovo jeste deo Srbije. Mogu se sad zamisliti različiti scenari, ali činjenica jeste da bi Ustav, ali ne samo taj deo Ustava, ima i drugih delova, da bi trebao da bude menjan, da se krene ili u proces, jer taj proces ne treba na brzinu obaviti za dva meseca, pa da imate neki broj poslanika, dvotrećinsku većinu koja je potrebna i da vi izglasate makar šta jeste tamo, imate tu mašineriju. Da, ali sad kažu da je baš sad upravo najoptimalnije dobiti tu većinu u Skupštini za promenu. Jer sada je, ne samo sada, ja mislim da će taj period potrajati još jedno vreme, kada je možda idealan period. Mi sada ulazimo praktično u jedan sasvim neki novi, pa i novu politiku, ali ta politika bi trebala da donese mnogo novoga i u svim poljima praktično, jer mi smo sada sve bliže i bliže učlanjenju, odnosno da postajemo članovi Evropske unije. Taj proces će možda trajati i 10 godina, i 20, ali... Već smo navikli da čekamo, da. Ali krenuli smo u tom pravcu. Da. Evropska unija će zahtevati, to nismo mi ništa postigli kad dobijemo datum. Tek tada će morati niz reformi, i to velikih, suštinskih reformi, da se sprovodi u različitim oblastima, u ekonomiji, u oblasti ljudskih prava koje se uopšte ni ne pominju kod nas, koje se samo pomenu kad neko hoće da se poziva na nešto, ali ljudska prava su u suštini zanemarena i lošim je tretman. Izborni sistem, politički sistem, partokratski, pravosuđe, znači niz stvari bi trebalo da... Imamo nekoga na vezi, evo još ovo gledaoce ćemo uključiti. Dobroveče, izvolite. Dobro večer, pozdravljam vas i vaše goste. Izvolite. Pa, pošto je reč o Ustavu, ja bih rekla, davno je Viktor Orban rekao da oni imaju vremena da čekaju promene u Vojvodini i 20, i 30, i 50 godina, ali nisam ja zato zvala. Ja hoću da kažem da taj statut o kome vi sad pričate, on je namerno i smišljeno pravljen da bi rasturio, ja bih prosto rekla, rasturio Srbiju. Mi o statutu uopšte nismo, gospođo, govorili. Pogrešili ste, izgleda ste gledali neku drugu emisiju. Ali, vidite, molim vas, vaš gost spominjali... Nismo spominjali statut, ni Vojvodinu, nismo uopšte spominjali ove emisije. Ali spominjali ste Ustav. Ustav, statut niko nije spomenuo, zaista se izvinjavam. Ali spominjali ste Ustav, molim vas lepo, Ustav Srbije sprečava dezintegraciju Srbije. Ali on mora da se... mora da se prilagodi statutu Evrope i statutu Vojvodine. Prema tome, to sve ima... To je druga tema. Izvinite što ću vas prekinuti, nemojte se ljutiti, kraj emisije, to je druga tema. Tema ove emisije večeras je rekonstrukcija vlade, ali pošto je profesor Teofilović, profesor ustavnog prava, ja sam ipak iskoristila da ga pitam šta će biti sa Ustavom, jer očekujemo do kraja godine ili početkom sledeće godine da ćemo dobiti zvanično datum za početak pregovora
sa Evropskom unijom, tako da verovatno će morati i ustav na neki način da se prilagođava nekim. Iako nije pomenut statut, pa i položaj Vojvodine, odnosno autonomne pokrajine u Srbiji, pa i to je jedna od stvari koja bi svakako morala da dođe na dnevni red, ali o tome ćemo nekom drugom prilikom u nekoj drugoj emisiji. Sada moramo da završimo, dakle, evo da vas pitam, šta vi očekujete, da li ćemo dobiti rekonstruisanu vladu ili će ipak biti raspisani izbori u Srbiji? U ovom trenutku meni izgleda bliže, odnosno negde verovatnije, realnije, da će doći do neke rekonstrukcije, do izmene, promene određenog broja ministara. Čini mi se da je to u ovom trenutku realnije, što ne znači da već kroz 10 dana možda novi izbori neće biti ona opcija koja je prevagnula. Ali, kažem, u ovom momentu, na osnovu ovih informacija koje imam, realnije je po meni da će doći do smene nekog broja ministara, verovatno je veći broj tih nižih službenika u nomenklaturi, državnih sekretara, možda i nekih predsednika opština, nekih direktora javnih preduzeća, možda i slično. Dakle, sve ono gde da vlada ima nekog uticaja. A koji će to biti ministri, pa to zaista ne možemo nagađati, ne bih se ni trudio, ja lično bih mogao da sastavim svoj spisak. Mi nismo ni hteli ovoj emisiji, želeli da o tome i govorimo kako su pojedini ministri radili i ovi koji možda i nisu dobro radili i koji bi možda mi ovako da nas pitaju, predložili da ih smenemo, a da jesu neke inicijative i pokrenute za smenu pojedinih ministara u vladi i možda i osnovane, ali ipak da mi to ostavimo njima i da čekamo da vidimo šta će se do 27. ili do sledećeg petka, kada je sledeća emisija, da li će ipak doći do rekonstrukcije vlade. Ja vam se zahvaljujem što ste večeras bili gost i nadam se da ćete se ponovo odazvati pozivu kada vas budemo pozvali. Poštovani gledalci, evo, nažalost, moramo da završimo ovaj razgovor sa profesorom Teofilovićem. Pretpostavljam da smo uspeli da damo neke odgovore na ova teška pitanja za prosječnog građanina Srbije, šta će biti posle te rekonstrukcije vlade, da li će se bolje živeti. No, nadamo se da ćemo ipak dočekati taj bolji život i u stvarnom životu, a ne samo na televiziji. Ja vam želim da se lijepo provedete za vikend, pogledajte sutra reprizu ako budete raspoloženi u 20 sati, u ponedeljak u 13 sati, mi se vidimo i sledećeg petka sa nekom novom aktuelnom temom. Laku noć!